Pozdrav, đaci. Moje ime je Dražen Marić, ne ličim, a jesam. Profesor sam na Ekonomskom fakultetu u Subotici, Univerziteta u Novom Sadu. Predajem marketing predmete, ponašanje potrošača, marketing u bankarstvu, marketing usluga i svašta nešto. Nekada davno, u prošlom veku, krajem 80-ih, početkom 90-ih godina bio sam, ponosno ističem, gimnazijalac. Prirodno-matematički smer, odsek, grupa fizika, elitna grupa gimnazijalaca. U neko vreme kada je još stara zemlja zvana Jugoslavija bila cela, u neko vreme kada nije bilo mobilnih telefona, kamoli pametnih telefona, u vreme kada su videorekorderi i VHS sistem bilo nešto revolucionarno novo, kada smo slušali Walkmane i kada smo se bavili sportom, svirali gitare i udvarali se devojkama. Tukli se zbog njih, pevali im pesme, išli na ekskurzije, putovali, živeli dobro, bogato i mislili smo da je ceo svet pred nama. Taj svet smo kao gimnazijalci postigli, ostvarili. Gimnazija me naučila da treba da verujem u sebe i da se borim svaki dan da dokažem svima da biti gimnazijalac nešto znači. Donela mi je mnoge ljubavi, neraskidiva prijateljstva, dakle od tog momenta moji dan danas najbolji drugari, kumovi jesu moji drugari iz FA razreda fizike, tako, tog nekog 1. septembra 1989. godine. Upisom gimnazije sigurno nećete pogrešiti. Upisom gimnazije opredeljujete se za put pun izazova, za prepun opterećenja i pritisaka očekivanja, ali je pobeda i ispunjenje tih izazova nešto najslađe, najlepše u svom životu što ćete da vidite, i vreme provedeno u gimnaziji bit će vam najlepše vreme u vašim životima. Nećete pogrešiti ukoliko izaberete gimnaziju za svoje opredeljenje, jer će vam ona omogućiti da birate kasnije bilo koji fakultet. Iz mog razreda najviše je bilo lekara, budućih lekara, koji su verovatno možda vas, vaše roditelje i dan danas leče. Jako puno je bilo ekonomista, mašinskih inženjera, elektroinženjera, informatičara. Dakle, naprosto, gimnazija će vam otvoriti mnoga vrata u životu i još jednom, mi gimnazijalci se uvek međusobno prepoznajemo.